Staropazovačka pijaca prve nedelje jula bila je pretvorena u šarenu oazu svežeg voća i povrća s posebnim naglaskom na breskve i kajsije. Cene su bile u skladu sa sezonom, pa su se tako breskve prodavale po ceni od 100 do 300 dinara po kilogramu, dok je kajsija koštala između 200 i 250 dinara u zavisnosti od kvaliteta. Super su. Odlične. Koju ste vi sortu kupili? Kupila sam nektarine i vinogradarske. Ova ovdje mi je super, a sad ima gdje sam skupljala, ove su 150, baš su lepe. Kupujete od vaših poznanika? Da, to je moj zemljak iz planine. Breske su dobre, cena su, sve zavisi i koje. Koja ima dobru penziju, nije tako, koja ima malu, ali mislim kvalitet dobar. I veliki izbor. Izbor je strašno hvala veliko. Ove breskve su super, ja kod Bačaju Vlada kupujem već unazad godinama i zaista njegove breskve su, pogotovo ove, ova sorta vam je baš onako slatka, belo je srce, to je to. Da, mislim generalno ok, dobra je cena sada, jel, s obzirom kako je bilo s početka sezone. Jeste malo skuplje, a da je kvalitet dobar, dobar je kvalitet, šta da radimo? Tako da nemamo kud. Ili ćemo kupiti ili nećemo kupiti. Bićemo bez kajsije. Prodavci su ponosno izložili svoje najslađe i najsočnije plodove, privlačeći pažnju kupaca raznovrsnim sortama bresaka, od onih sa žutim do onih sa belim mesom, kao i kajsijama koje su se izdvajale svojom intenzivnom aromom i bogatim ukusom. Pitali smo ih kako su oni zadovoljni ovom sezonom. Ove godine prinos je onako dobar, spram svega drugog, lepo. A i prodaje ide onako. Sad malo godišnji odmori, pa malo manje sveta, ali uglavnom dobro je, kad se dolazi stalno. Koje sorte vi bresaka imate? Pa mi imamo maltene od prve do zadnje. Prva nam počinje negdje oko 1. juna, ove godine malo ranije, a imamo do septembra, po sortama. Prinosom ove godine sam potpuno zadovoljan, imam nektarinu, imam bresku, znači od sorti, ako vas zanima, kaldezi, sad je počeo i Red Heaven, cepača i tako, i nekih ranijih sorti još koje su već prošle, prodane. Imam sorte od prve do zadnje sorte, znači od kraja maja počinja do kraja septembra. Non stop kod mene friška breska brana i nije u hladnjaču. To je jako bitno i mnogo bitno. Gdje se nalazi vaš vinograd i koliko ovih hektara obrađujete? U Slankamenačkim vinogradima gore imam 1 hektar vinograda i imam 3 litra breska. Breska malo slabije ide jer ona se tek pojavila sada, pojavila se u količinama, tako da manja je potražnja za njom. Još uvijek se traži, kažem, traži se kajsija, trešnja, višnja, to polako izmiče i to je to. Znači ono čega nema obično se traži. Osim breseka i kajsija, pijaca je nudila i široka asortiman drugog sezonskog povrća i voća, uključujući paradajz, krastavce, papriku, maline, trešnje i šljive, kao i domaće proizvode kao što su med, sirevi i suhomesnati proizvodi.